Aj treća. Šta bre treća? Aj druga. Pa ti rekao treća. A bili smo u prvoj, nisam znao. Šta je sereš? Drži malo ga zoomiraj ovdje tamo naprijed nazad. Ti bude u prvom planu. Jao, Dimić. Budi tamo. Ako nemo, beži tamo, levo. Nećeš da čače. Iva. Ja. Beži bre. Da mi slikamo nešto, što to ima bude osmisla. Mogas. Pa prekinuo sam ovo. Prekinuo si snimanje, a? Ja, udes Bugarine, udes da napraviš, beb, ti sve o pečku. Diviću, preteraj ga ovamo se slikaš. A ovo Bugarine u zaštiti zid, a? Da. Ne možemo iskačku ne može ništa. Bešte moj, ne znam ni da koči, ni da vozi. Cabrio Porsche, brate! Otvara prozor. Šta vi imate da izjavite na ovu ladnoću? Znači, najjači, pa nema tu. Evo, pao prozor, sad ne može da palim. Znači, najjači. Malo, vum. Viš da miriše ulje. Viš da je gustano? Nije gusto, nego... Toškari? Aj, pod ručno, radi ručno. A? Ma, samo ma. A koji prekidač imaš ti za plin? A znaš šta ovo ne radi, ono cak do ključi pa do isključi. Non stop ide. Da. Pa ovo je od Einšpica. Pa to ne valja, mora prekidač da bude drugo. Znači, Ne radi daš brutalika? kontakt, on pusti plin i sad cak i stane. I onda ga Ali je verniš. bolje kad bi mu metao karborator. Kako ne bi čuč. Onaj... Da mi prodaš ovaj zvučnik, je? No, mnogo jako te dići, znači. Da se dopulje malo kuma, je? Nije. Ajde probamo da upalimo. Ju, nemoj ugasi. Ajde. Ja, tu. Sad ću ja hep. Stani. Stavi ga na nulu. Na nulu. Da nema plin. I verni pod punim gasom. Deče, čećeš ti? Ne munu. Ništa je skokure. Ajde, osmih.